akademija za profesore, nekadašnje profesore i radnike škole, za goste, saradnike naše škole, poslovne prijatelje. A evo danas ta ista priredba u jednom malo skraćenom obliku za naše učenike u čast nagrađenih učenika na nagradnom konkursu, jer će ovom prilikom biti dodeljene nagrade učenicima koji su bili najuspešniji na literarnom, likovnom i foto konkursu i konkursu za filmić. Okupili su se tu učenici i prvog i trećeg i drugog i četvrtog razreda, naravno ne mogu da stanu svi, ali su došli da podrže i, da kažemo, bodre svoje drugove takmičare. Već u sredu imamo književno veče promocije učeničkih radova i znači naši učenici sami pišu i stvaraju poeziju i prozu i to veče biće posvećeno njima. U utorak 25. to je sutra, jeste kviz na francuskom jeziku, a trebalo je da bude u petak, međutim iz određenih razloga naši učenici učestvuju u još jednoj humanitarnoj akciji, pa iz tih razloga smo pomerili našu humanitarnu akciju za sredu prepodne, odnosno od 8 do 16 časova prikupljanje zdrave hrane, voća i povrća za korisnike narodne kuhinje. I eto, na taj način zaokružujemo sve ove aktivnosti kojima smo obeležili dan škole i njen 143. rođendan.